Volim te i kad slušaš i kad ne slušaš. Nina Vučinić. Detetu je ludost privezana za srce, kaže Biblija. Priče Solomonove 22:15. Da li se možda sećate vaših nestašluka kada ste bili mali? Da li ste ikad majci loptom slomili vazu sa cvećem ili neki drugi omiljeni detalj u kući, pa vam je bilo teško da to priznate jer vas je bilo strah njene reakcije? Jeste li kod dede i babe bili opušteniji nego kod roditelja? Postoji jedna istinita priča o tome kako je jedan dečak loptom slomio prozor u svojoj kući i bilo mu je mnogo žao. Osjećao se veoma loše zbog toga. Plakao je sakrivši se u šumi gde ga je mama i našla. Kada se otac vratio sa posla, majka mu je rekla za prozor i otac ga je istukao. Da li možete da zamislite kako je bilo toj maloj osjetljivoj duši koja se nadala da će naići na samo malo ljubavi, razumevanja i saosećanja od svog oca? A dobila je nerazumevanje, osjećaj da nije voljeno, grdnju, namršteno lice i odbacivanje. Ovo dete je zapamtilo taj osjećaj i verovatno ga nikada neće zaboraviti. Pretpostavljamo da je otac imao težak dan na poslu, da je bio nervozan i u tom trenutku zaboravio na to koliko je i sam bio osjetljiv kada je bio mali. Koliko mu je bilo potrebno ljubavi, razumevanja i podrške od roditelja. Zaboravio je i na to koliko bi mu teško palo kada bi danas neko loše postupao prema njemu zbog nečeg što je pogrešno učinio. Tako je svom detetu natovario jaram koji ni sam nije mogao da ponese. Svima nam se može desiti da dođemo u slično iskušenje, ali Bog će nam pomoći da mu se odupremo ako to od njega zatražimo. Kada dete učini neku pogrešku, ono treba da osjeća slobodu da to roditeljima i kaže. Ako ga kažnjavamo kada nam nešto prizna, sigurno više neće osjećati slobodu da roditeljima otvoreno kaže gde je pogrešilo. Nasuprot tome, postaće tvrdoglavo i tajnovito. Imaće osjećaj da je voljeno samo kada radi dobre stvari, a to je uslovna ljubav. A kako je detetova najveća potreba bezuslovna ljubav, ono će pokušavati da prikrije loša dela zbog kojih će osjećati da nije voljeno od strane roditelja i trudit će se da prikaže samo dobru stranu onoga što radi. Dete treba da osjeća da je voljeno i prihvaćeno, pa makar učinilo i najveću grešku koju roditelj može da zamisli. Ne sme da postoji nijedan razlog koji će roditelja da navede da postupa sa detetom tako da se ono osjeća odbačenim. Kada god pogreši, mora imati saznanje da je prihvaćeno i da se roditeljska ljubav prema njemu nije smanjila zbog greške koju je napravilo. Dete mora biti sigurno da je bezuslovno voljeno. Ono što je važno kod nas roditelja jeste to da uvek imamo na umu da je najvažnija detetova večna sudbina i da treba razmišljati dugoročno. U tom smislu ne treba žuriti sa odlukama da nešto kažemo ili uradimo kada iz nekog razloga dođemo u situaciju da ostajemo bez strpljenja, a verujem da se svakom roditelju to nekada desilo, posebno majkama. Kada nam se i desi neki pad, uvek to moramo deci da priznamo, da se izvinimo i da se zajedno sa njima pomolimo Bogu da nam pomogne da to više ne radimo. Dete treba da zna da je mama pogrešila, da joj je stvarno žao i da ne želi više to da radi. Dete bi trebalo često da čuje da ga volimo i kad sluša i kad ne sluša, da je naša ljubav prema njemu ista i kad je dobar i kad nije dobar. Da mi volimo svoje dete bezuslovno, samo ne volimo ono što je dete uradilo ili reklo. Da ga isto volimo čak i dok ga kažnjavamo i da je to za njegovo dobro i da mi to ne volimo da radimo, ali da moramo jer će tako biti srećno kada odraste.
Tada će dete shvatiti da nemamo ništa protiv njega lično, već protiv njegovog ponašanja, lošeg dela ili reči. Osjećat će ljubav, sigurnost i sreću. Biće zadovoljno, razvijat će zdravo samopouzdanje koje je potrebno za život i bit će uvek spremno da otvoreno razgovara sa roditeljima bez straha od kazne. Moramo ih učiti tome da svako greši i da će se to dešavati, ali je Isus tu da nam pomogne da to više ne radimo. Kada moja Ana sama prizna grešku, ja je zagrlim i pomolim se sa njom i zahvalim Bogu što je uvidela da je pogrešila. Tada zatražimo od njega da joj pomogne da to više ne radi. A ona obično posle toga sama od sebe kaže, onako iskreno, mama, ja neću više to da radim. Zadatak roditelja jeste da podstičemo i ohrabrimo svaki plemeniti postupak naše dece, da im svakodnevno pokazujemo da ih volimo bezuslovno i da im objasnimo da ta ljubav dolazi od Hrista, a ne od nas samih.